Dobroveče i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirota pratite magazin Oni kažu. Predpostavljam da ste iz našeg redovnog programa mogli da vidite da je tokom prethode nedelje u našem gradu, tačnije u svečani sali Pirotske gimnazije, održana je jedna interesantna promocija, pre svega jednog interesantnog izdanja. U pitanju je ilustrovana istorija Pirota za decu i omladinu. A tim povodom na ovoj promociji bila je i recenzento ove knjige, istoričar Katarina Milenković, pre svega Katerina. Mitrović, pardon, izvinite, Katarina Mitrović, recenzent ove knjige. Zaista hvala vam na vremenu koje ste izvojili za gledalce televizije Pirota. Hvala vama, zahvaljujem se gradu Pirotu na gostoprinstvu i veoma mi je drago što sam i u vašem lepom gradu, a i ovde u televiziji, što ćemo imati prilike da razgovaramo. A, da, da krenemo, pričat ćemo još o drugim stvarima, pre svega o nekoj srednjevekovnoj istoriji, ali za početak zaista želim da vas pitam, odlučili ste se da budete recenzent ovog zaista interesantnog izdanja, kako ste zadovoljni na kraju kako sve ispalo? Izuzetno sam zadovoljna. Ja ću se vratiti nekih 20 godina u prošlost kada sam bila mladi, tek diplomirani student istorije sa jednim iskustvom od recimo dve godine rada u osnovnim školama u Beogradu, dve različite osnovne škole i tada sam otišla na jednu dužu stipendiju u Italiju, u grad Ređe Emilija, to je bogat jedan grad, U jednoj od najbogatijih regija mm. i najrazvijenijih u to vreme u Italiji, recimo stotina kilometara na sever od Bolonje prema Milanu. I tamo sam se upoznala sa vrlo zanimljivim štivom Iz pera profesorke istorije Mirele Comastri Martinelli Koja je napisala knjigu Regio, Narata i ragazzi, dalle origini, al mile Znači to je zapravo bila jedna istorija grada Ređa namijenjena deci školskog uzrasta, s obzirom da je profesorka Martinelli predavala u Škola Media, to je recimo uzrast od 12 do 15 godina kod nas i objasnila je, predstavila istoriju grada Ređa i okoline u periodu od početka, znači od kamenog doba, od kad se mogu pratiti tragovi prvih ljudskih zajednica pa do 1000 te godine. Sve znate to Italija to je bogatstvo istorijskih izvora, tako da je ona mogla da se ograniči na taj period do hiljadite godine i da fokus stavi na vreme seobe narode. Ja sam tada kao sasvim mladi istoričar pomislila pobogu pa da li je moguće da u Srbiji tako nešto postoji, da mi nemamo jednu takvu lokalnu istoriju mm -hmm. koja bi bila namenjena pre svega deci školskog uzrasta i uopšte mladima, Godinu dana kasnije ja sam se vratila u Beograd, počela da radim kao mladi asistent, pripravnik na filozofskom fakultetu i tada upoznala jednog odličnog studenta, sećam se da je sedeo negde u zadnjim redovima, Davor Lazarević, Iz Pirota e, i evo, posle 20 mm. godina zaista sam dočekala, da. da, da što bi se rekla, što molila Boga, domolila da, da se nešto tako pojavi i to iz e, Davorovog pera. Moram da pohvalim, Davora bio je jedan od najboljih studenta, ali znate, oni koji ne upadaju u oči baš zato što su toliko dobri mm -hmm. i što vrlo brzo, lako završe e, studije, što im nije potrebno da skreću neku veliku pažnju, ponavljam, baš zato što su dobri, I eto sticam okolnosti, Davor me je pozvao, ponudio da recenziram rukopis, ja sam to od srca prihvatila i eto to je sve bio negde kraj leta recimo, 20. Mm -hmm. godine pročitala i čini mi se dobila mnogo više nego što sam očekivala onda čitajući e, Davorovi Petrov rukopis, mm -hmm. ja, da. da kažemo da su kolege Davor Lazarević i Petar Vidanović Zvidano, ja. autori E, Svatila da je zapravo još i bolja knjiga nego ona knjiga e, profesorke Martinelli Zato što ima mnogo više ilustracija, što je jezik prijemčiviji Što je zaista vrlo, vrlo lepo e, napisana I smatram da je ona e, jedan biser, e, trenutno koji se pojavio jel, na mm -hmm. ovom našem e, izdavačkom e, nebu i što je u fokusu istorija jednog kraja, jednog grada, jednog da kaže mikrosveta, ali vrlo lepo uklopljenog u makrosveti. Oni su zaista izuzetno fino prikazali kako se neka velika dešavanja. Ajde da kažem najpre na na regionalnom na prostoru Balkana, a onda i šira evropska i da ne kažem svetska dešavanja mm -hmm. reflektuju u toj maloj maloj sredini. Zaista knjiga je odlična. Priča je počinje od od samih početaka, od prvih ljudskih zajednica na ovom prostoru pa evo sve do deseta godina unazad u odnosu mm -hmm. na na ovo, ovo vreme, jel, na ovaj dan u kome mi ove blagovesti da, da. u kojima razgovaramo. E, i, prvo je da kažem šta je ono što mene inače u istoriji Pirota i ovoga kraja podstiče uvek na razmišljanje, jedno kreativno promišljanje, E, to je i sam naziv e, iz antičkog vremena, mm -hmm. znači grad koji nastaje, odnosno naselje koje nastaje na Via Militaris, na tom mm -hmm. tako važnom putu, vojnom putu koji povezuje Beograd preko Beograda, Srednju Evropu sa Azijom, znači dva kontinenta na kome su važne stanice pored Beograda još i Najs, pa onda mm -hmm. Serdika i dalje, jel, do Konstantinopolja, da, da. do Carigrada, mm -hmm. do e, današnjeg Istambula, tu istorija predugog trajanja, tu se ništa mm -hmm. nije u principu promenilo. Koridor 10 je da, samo da, da. <laughs> za današnje vreme izraz onoga... Uradio što, ne, istu stvar. Istu stvar potpuno uradio. Znači, naziv je Tures. To je u stvari latinska reč turis, što znači kula stražara. I šta je pirot? Pa to je jedan um, kamen, kraj putaš, jedan mm -hmm. međaš. I to mu je obeležilo istorijski usud. Uh, to naravno ima svoje, svoju težinu, ali ja bih rekla da ima mnogo, mnogo više prednosti kada se nađete na tako značajnom putu, uh, kada uh, se mnogo uh, civilizacija, okupi na tom malom mm -hmm. prostoru i upravo su kolege Lazarević i Vidanović to vrlo, vrlo lepo prikazali. Svu tu smenu različitih vlasti, znači srednji vek je izazovan, veoma izazovan, zato što je Pirot na granici između uh, Srbije, Bugarske, Vizantije. On je u jednom dugom periodu bio u, u državi Nemanjića, ali mm -hmm. onda opet 1425 između prvim srpskim gradovima i oblastima pao i to trajno mm -hmm. pod osmansku uh, vlast. I kasnije kako se taj Šarkoj, jel' on mm -hmm. menje ime, razvijao pod osmanskom vlašću, šta se sve dešavalo? kako je život izgleda, ono što je takođe vrlo velika prednost ove ove knjige jeste što su kolege se potrudile kad god je to bilo moguće, u meri u kojoj je bilo moguće da prikažu nešto što bismo možda nazvali total history, znači sveukupnost prošle stvarnosti. Ne samo ratove, ne samo bitke, ne samo politiku, ne samo državne granice, nego kako je svakodnevni život, život malog čoveka izgledao. Mi recimo za srednji vek nemamo te podatke, ali oni su išli, ono per analogijan, kako je to bilo u nekim drugim sredinama, gde je znamo, uh -huh. otprilike, kako je život svakodnevni izgledao. Tako nešto je moralo i ovde biti. I onda su probali da to prikažu i uspeli su, rekla bih, uh -huh. u tome, Već kasnije s osmanskim periodom ima i više podataka, zahvaljujući i tim putopiscima. Opet, i to je prednost Pirota što je na, na putu, jer je, prolazili su brojni putopisci i ostavljali svoje svedočanstva koje su od nemerljivog mm -hmm. značaja danas e, nama. I onda posle kasnije, jel, kako to već ide sa promenama vlasti, e, kada ulazi jel, Pirot u sastav Kneževine Srbije, Pa svi onda ovi ratovi, pa ove mene, pa tu sad već ima i više istorijskih izvora, više je moglo da se da se prati. Mene su ponekad eh, podsjećali, čak u tom svom pripovedanju, na neki način čak i na Andrića, mm -hmm. zašto? Pored ljudi, mnogih slavnih ljudi koji su obeležili istoriju Pirota i Pirotskog kraja, Tu se pojavljuju i značajne građevine, kao most, kao Ćuprija mm, na Drini, da, da, da. Jel? Mm -hmm. koje same po sebi jesu glavni likovi. Careva džamija, Sahat kula, Pirotska gimnazija, zgrada elektrodistribucije, čuveni soliter, oni su simboli vremena, simboli jednog pretrajavanja u, u, u vremenima i već sami za sebe zaista puno, mm -hmm. uh, puno, puno govore. Um, ono što recimo veoma privlači pažnju, što je danas nama prosto nezamislivo, To je da, su, da je veliki broj intelektualaca iz Austro-Ugarske, ali da kažem, ljudi koji su bliski, jer su pre svega bili Sloveniji, mm -hmm. um, Slovaci, Česi, Poljaci, pa bilo je tu i nekih Nemaca, dolazili u Pirot, nalazili razlog da žive. Znači, život je ovde bio toliko udoban i izazovan, ako hoćete. Um, nije uvek ni važno da vam je samo mm -hmm. udobno, nekada i važnije da, da. da vam je izazovno. E, I tu su razvijali svoje poslove. Tu su vrstni intelektualci, lekari. Ostajali one. Ostajali, da. Lekari, apotekari, inženjeri, profesori, čuveni umetnici. И um, i ba, da zamislimo sada recimo da se tako nešto mm -hmm. nešto dešavalo koliko su oni napredili e, Pirot koliko su e, zaista neverovatne stvari. I da postoji i jaka jevrejska zajednica jest. koja je takođe na neki način uticala na nas. Razno iz grada. Jeste, jeste. I to je ono bogatstvo zato što i to islamsko nas, nasleđe je postojalo, ono je naravno vrlo značajno. Um, Osmanska imperija je takođe donela određenu kulturu, pre svega jednu urbanu kulturu, mm -hmm. jedan urbani način života koji se i tekako odrazio i na I na Piroti to je nasledđe koje mi uvek moramo imati na, u vidu i mm -hmm. ne možemo ga samo jednostrano posmatrati. To je, su sve vrlo kompleksni uh, procesi kojima treba odati dužno Uh, poštovanje. Priča o jevrijskoj zajednici je mene lično veoma dotakla. Evo, ja ću reći mm -hmm. sad malo i emotivno, ne samo kao mm -hmm. istoričar, ono što moram biti objektivna, naravno. Um, ta njihova sudbina, ta uloga koju su oni imali u Pirotu i na kraju kako su otišli iz Pirota i koliko je to njihove sugrađane bolelo, zabolelo, koliko je to, da kažem, kao neka rana, evo i kod ovih mladih generacija, postoji. Prenosi se druga jedna priča koja me takođe veoma dirnula, to je priča o onom odredu grčkih vojnika, mm -hmm. njih je, pa nije ni malo, to je 350 da, da. duša otprilike, koji su se zajedno sa ovim trećim pirotskim mm -hmm. bataljonom borili, prošli sva iskušenja Solonskog fronta, bitaka, došli u Pirot i tu ih pokosila španska groznica i ako sam dobro shvatila na Tijabarskom groblju... Da, da, sahranjeni su i tate, a toda ta zemlja je zapravo poklonjena grčkoj državi, a sada a Grci koji su ostali da žive ovde u Pirotonu održavaju taj deo groba. E, eto, eto i to je jedna, znate, ljudska onako priča, pa onda šta mi isto posebno dojmilo to je taj život svakodnevni. Znači to su kafane, to su um, umetnički prostori, to su muzičari, to su um, privredna, preduzeća, znači to je bukvalno jedna ba bakalini, mm -hmm. bakalnice, jedan život koji pulsira, koji se tu negde odvija uvek negde pod cenkom nekih krupnih događaja. Ali upravo šta mladi mogu da nauče, pogotovo u ova izazovna vremena, u kojima živimo, evo i vi ste istoričari, ja sam istoričar, kažu da je istorija učiteljica života, ali ne možemo da predvidimo kako će stvari izgledati. Ali ono što možemo i što jeste poruka mladima, kojima je pre svega ova knjiga namenjena, su primjeri tih ljudi koji žive konstantno u teškim vremenima, jer ovde je stalno neka kriza i tranzicija. Mm. Mislim, jako je malo nekih godina kada se živelo malo relaksirano, da, da. znači jako malo. Ali su oni Nismo proaktivni. Nismo živali u dosadnim vremenima. Nikada. Ali su ovi svi glavni u naciji proaktivni i to je ono što je najvažnije. Oni su proaktivni prema životu. Kakve god da su okolnosti, oni zauzimaju jedan stav borbe truda, vide smisa u tome što radi. I kad izgube imovinu, i kad se desi rat, i kad se desi pokolj, i kad se desi stradanje, idu dalje. E to je ona poruka koju treba da damo, čini mi se, i mladima, a i nama samima koji nismo više mladi, mm -hmm. uvek i u svakoj situaciji život nastavlja. I mi moramo učestvovati u tom životu. To je... Čini mi se neka glavna mm -hmm. poruka. Ono što bih isto izdvojila, šta, šta je originalno potpuno rešenje eh, Davorovo i Petrovo, to je što ona skroz priču o pirotu vode brat i sestra, mm -hmm. Dragoljub i Nadežda. Danim. I e, sada, za profesora Dragoljuba Jovanovića sam i ja čula, iako mm -hmm. sam ja primerno medijevista, ali čula sam mm -hmm. za njega, za tog studenta Sorbone, uglednog profesora mm -hmm. pravnog fakulteta, političara, levičara, ali onog iskrenog levičara koji je sa svim režimima bio u sukobu, i bukvalno sa da, svim da. i predratnim i posleratnim. I znate, to sam i uče na promociji rekla, ja ne znam, neki primer političara koji je zaista živeo ono što je propovedao. Da li možemo danas zamislimo mm -hmm. političara? Bilo mm -hmm. ko koji živi zaista ono o čemu priča. E, on je bio takav. Ali recimo za doktorku Nadeždu Stanojević nisam mm -hmm. čula. I sama pomisao, znate, dete rođeno u mnogočelnoj porodici u Pirotu u 1877. godine, roditelji, porodica koji ima свез da to žensko dete šalje u Petrogradu na studije u, da. u Rusiju medicine i posle na spe, specializaciju u Pariz i ona je prva žena pedijatar u Srbiji. Živjela je 101 godinu. Također pokazuje koliko je to jedan bogat život i Verovala u svoju praksu. Verovala, verovala. <laughs> Slušala čak i sama se. A, to ste odao, teo sam mi još da vas pitam, kada pričamo već o, o Pirotu pre 15. dana, a, razgovarao sam i sa profesorom Čedomirom Antićem, koji naravno a, ima i to mišlje zato što je i poreklom Piroćanac, ali a, Pirot je veoma često bio granično područje uh -huh. i on ističe da kod graničnih područja posta, o, postoji istaknutiji patriotizam nego kod ljudi koji žive u nekim centralnim a, oblastima. Kako je vaše mišljenje o tome? Da, to je istina. E, to je istina. E, granica sama po sebi stvara poseban mentalni sklop kod mm -hmm. ljudi. To ne može da bude drugačije. E, potpuno se slažem sa kolegom Antićem. Tu je ja, jak patriotizam zašto jer je bitan identitet. E, ja ću vam pomenuti jedan drugi srpski kraj, to su Paštrovići. Mm -hmm. Njima sam se više bavila, pa su mi da. poznate stvari. Znači, to je onaj kraj od Budve do Bara. Mm, da. E, od, ajde da kažem, Budve do, do ovaj, Spiča. E, ti ljudi isto imaju vrlo jak srpski identitet i danas čak, uprko mm -hmm. svemu i svim pokušajima da im se nametne neki drugi identitet. I šta je ono što mene isto kod Paštrovića oduševljava. Znači, oni žive između Osmanlija na jednoj strani, Osmanlije su u baru. Mm -hmm. um, u Budvi, u Kotoru su mlečani. Um, ali nema izgovora. Oni 1597. godine štampaju prvi srpski bukvar. Znači, nema izgovora. Ovi će da nas pokatoliče, ovi će da nas uh, uh, pounijate, ovi će, ne znam, da nas islamizuju, ovi će da nas pobiju. Ne, ne. Mi smo Srbi, mi živimo po zakonu cara Dušana, koji su prilagodili naravno svojim lokalnim potrebama. Oni imaju svoju, svoje sudije, svoje suđe, oni žive na svoj način, poštuju svoje tradicije, svoj jezik i taj identitet im je evo do danas izuzetno važan. To je to. To je zaista to. Jer bez identiteta, zdravog identiteta nema, znate, tolerantan čovek, čovek koji prihvata drugoga, koji ne samo da prihvata, nego i duboko poštoje, pa čak i voli onoga je drugi i drugačiji. Po mom dubokom ubeđenju može biti samo onaj ko dobro zna ko i šta je. Jer ko takvog čoveka ne dolazi do povrede granica. Znate, ako ja znam ko sam, a vi ste nešto drugo, Pa moje granice vi ne povređujete jer ja vrlo dobro znam ko sam. Da, da. Ali ako ja ne znam ko sam, sve što dolazi od vas ću doživljavati kao pretnje. Mm -hmm. A psiholozi nas danas uče da je jedan od dominantnih strahova čovekovih strah od nepoznatog, drugog i drugačijeg. Kako ćemo to prevazići? Pa samo tako što ćemo dobro znati mm -hmm. ko smo. U tom smislu ova knjiga je izuzetan. Mm -hmm. doprinos za mlade u Pirotu. Ja se nadam da će i drugi mladi istoričari, profesori istorije u drugim delovima Srbije sličnog zadatka istog zadatka da se poduhvate. Vole bih da popričamo nešto i o vašem naučnom radu. Vi se pre svega bavite srednjevekovnom istorijom i to pre svega a, onim izvorima koji dolaze sa latinske a, strane. Dakle, mi sada smatramo srednjevekovnu Srbiju dakle, onim što je osnova i ove naše moderne a, države. Ja. Pre svega da krenemo o, od izvora. Koliko mi sada imamo relevantnih izvora, vi ste se dugo bavili time da se piše i danas o srednjevekovnoj Srbiji? Dakle, o stvaranju te imamo, države? Imamo, naravno imamo izvore i e, otkrivamo stalno i nove mm. izvore. Sve znate, što se tiče korpusa domaćih povelja, to je, kažu, oko mm hiljadu. -hmm. I to je to, nemamo više od toga. Ne znači da u Srbiji nije bilo, znate, svaki srednjevekovni grad u Srbiji je sigurno imao neku vrstu svog arhiva. Mm -hmm. Svaki manastir imao kartulare, to su znači one knjige u koje su sve povelje, koje su dobijane, svi značajni dokumenti pripisivani. Sigurno svaki, čak i mali manastir u srednjevekovnoj mm -hmm. Srbiji je imao tako nešto. Zamislite gde bismo bili da nam je to sačuvano. Nažalost, nije nam sačuvano. Arhiv Nemanjića nam nije sačuvan, arhiv Lazarevića nije, arhiv Brankovića nije. Sticajem okolnosti. E, problem, ali neću kažem problem, više izazov jeste što se najveći broj izvora za Srbe generalno, ali pogotovo za srednjevekovni period, nalazi sa strane. To su italijanski arhivi, pre svega Mletački arhiv, e, Vatikanski arhiv koji je vrlo značajan, ali isto tako i ovi arhivi malih gradova na recimo Jadranskoj obali, mm -hmm. tipa Riminija, Pezara, Bari, e, takođe imaju građu koja je neproučavana, gde se Srbi sigurno pominju, gde ima sigurno značajnih podataka. Dubrovački arhiv, dobro to znamo koliko nam je Dubrovački arhiv značajan, mi bez Dubrovačkog arhiva ne bismo mogli da napišemo mm. istoriju srednjevekovnu srednje da. Srbije. Kotorski arhiv takođe ima interesantnu građu, pa i budvanski za neke e, periode, barski nam takođe nije sačuvan, ulcinski nije, a imali bi, pošto su to bili nekada gradovi, a u sastavu srpske države imali bi ko zna šta sve tu, da, mm -hmm. skadarski arhiv i, i ostalo. U Beču se nalazi zanimljiva građa, u Istanbulu da ne pričam, znači toliko te građe koja je negde van i koju treba zaista sistematski proučavati. Ja moram da kažem da do sada. Uglavnom je sve bio entuzijazam kolega mojih i moj. Znači mi smo se mučili da dođemo do sredstava, do stipendija, počesto smo i svojih sredstava plaćali. Da odemo tamo negde, da istražujemo tu građu, da otkrijemo nešto novo i verujte svaki put kad sam ušla u neki od tih arhiva, ja sam radila najpre u Kotoru, tamo sam mm -hmm. skupila najviše građe, za moj magisterski je gotovo potpuno napisana Тој toj Kotorskoj građi епископи Котора од Kotora od 1421. do 1513. Mm -hmm. godine. Euh zatim za doktorat sam radila benediktince Na području Kotorske episkopije i Barske metropolije od 9. veka do 1571. Tu mi je, znači, uglavnom Kotorska građa mi je bila osnova, ali sam, naravno, više puta bila i u Vatikanskom arhivu, i u Mletačkom arhivu, u Budvanskom sam isto malo mm -hmm. radila. Mada oni nemaju za srednji vek, ali imaju opet neku zanimljivu građu koja omogućava pogled unazad, recimo, jer znamo da se neke stvari nisu tako brzo menjale i svaki put sam otkrila neke m, zapanjujuće stvari koje su vrlo menjale moju percepciju, a i ono što je recimo do tada bio neki dominantan narativ u uh, literaturi. Tako da, ostaje to. Evo, zaboravila sam da kažem, recimo u Budimpešti ima sjaja, mm -hmm. naravno, toliko puno sačuvano um, srednjevekovnih, recimo, povelja. Imamo danas i mlade istraživače koji tamo rade. Evo, nedavno nam je jedan mladi kolega doktorirao, baš sam bila u komisiji mm -hmm. uh, početkom februara koji je uradio doktorat uh, mm -hmm. ta, na toj građi, ako ja, da, da. nam pronašu u Budimpešti o... Um, kralju Mati Korvinu i njegovim odnosima Aha. sa Srbima izuzetno interesantni su podaci izašli. Znači, to da sistematski proučavamo građu tih arhiva, to nas tek uh, očekuje, ali evo malo nešto da recimo... Mm. Uh, Biće sigurno zanimljivo, o tome nisam dosad javno pričala. Uh, pretraživala sam nešto što nije srednji vek, ali Ajde da kažem, ja se nisam tako strogo ni ograničila na srednji vek, nego dokle mm. god me vodi ta mletačka i vatikanska da, građa, pa dokle stignemo. Mm. I sad pre, pa ima pet godina, uh, u Vatikanskom arhivu sam proučavala građu uh, pape Klimenta VIII. Uh, to je iz meseca u mesec. 1598. Uh, to je već mm -hmm. onaj dugi rat između uh, Austrije i Osmanske imperije. I... To su nevjerojatni tomovi. Samo za mart ima to u liku knježurinu. Pa gde je april, pa gde... I sad, e, pošto je to vreme velikog gibanja na ovim prostorima, mnogo je papskih uhoda koje mm -hmm. ovde hodaju. I šta kažu o Srbima? Ali svi redom bila sam potpuno zapanjena. Kaže, djente orgoljoza, emolto belikoza. Znači, izuzetno ponosan i ratnički narod ni jedna ružna reč o sebi. To ste da vas pitam, kako su najčešće, pretpostavljam da zbog silnih teorija zavere i sami znate da postoji sada neka priča o tome da su nas latini koristili, da su, postoji to neko suprotnost, samo zato što smo mi pravoslavci, oni katolici, da nas vide nekim ružnim očima. Šta je stvarno zapravo? Ja to nisam srela u Graći. Znači, ja to zaista nisam srela u ovim dokumentima koje sam da. izraživala, nešto toga sam i publikovala, nešto tek čeka da mm -hmm. radovi budu e, napisani. Naprotiv, upravo ovo, džente orgoljoza mm -hmm. i belikoza, znači narod koji je vrlo ponosan i vrlo ratoboran, narod prema kome postoji duboko e, poštovanje. E, zaista duboko poštovanje. Jeste, ja ću razočarati naše gledaoce kažem, ogroman, recimo, knjiga gde je samo građa za mart, pa za april, mm -hmm. pa za maj svake godine, svi meseci. E, pozornost e, apostolske stolice na ove uopšte balkanske krajeve je jako mala. Mm -hmm. Mi bismo očekivali da je to ne znam koliko građe, da ali nije, ne pa više ćete tu naći podataka za Meksiko, za, za ne znam, Latinsku Ameriku, za, nego... I to ne samo za ove naše, da kažem, pravoslavne krajeve, nisu im u fokusu ni ove hrvatske episkopije mm -hmm. i arhijepiskopije, recimo, ne. Jednostavno, ne znam zašto, ali pozornost nije u mm -hmm. tim trenucima ili uopšte nije toliko na, na Balkanu. I onda, ono što sam primetila, svi, recimo, značajni, dokumenti, a tiču se nas, obično nose jedan datu. I e, tog, da recimo, 23. marta 1291. godine je jedan izuzetno zanimljiv papa, prvi inače papa Franjevac, Nikola IV. sa kojim je naša kraljica Jelena, Mm -hmm. Dragutinova i Milutinova majka, to. supruga mm -hmm. Uroše prvog održavala dosta ovako intenzivnu uh, korespondenciju. Očak ja mislim da su se oni u nekom trenutku i upoznali, jer je ovaj papa, pre njegu što je postao papah, 1288. u 288. godine bio uh, Franjevački provincijal za ove balkanske provincije i mislim da su se u nekom mm -hmm. trenutku sreli. On je, znači, tog 23. marta napisao 4-5 pisama i, i poslo njoj, onda njenim sinovima, onda još nekim tu subjektima na Balkanu. Znači, to se čeka da se prosto skupi taj materijal, onda papa sedne, to se ne sedne papa mm -hmm. u njegovu kancelariju, da, i ovaj napiše ta pisma po papinim preporukama i onda se to pošalje. Znači, to, to je tako uh, zanimljivo, eto, recimo, zapaziti da je to sve uvek u jednom danu, eventualno u dva dana, pa onda posle mesecima, nekad i godinama, da, ne. nema. E sad, dobro, papski registri nisu kompletni. Znači, i tu se unosilo samo ono što je bitno. Nije sva korespondencija, nisu sva bitna dokumenta, ne zbog tajnosti, nego zato što prosto ne smatralo se da je nešto tekuće kao što i vi posle dve mm -hmm. godine bacimo račun za struju, ali tako ne čuvamo ga. A možda će nekom budućem da, istoričanom da to da bude interes... bilo. Znači, nije teorija zavere zašto smo mi da, bacili da. račun za struju, nego nama je nebitno. E tako od prilike i, i, mm -hmm. i ta i njihova logika. Tako da, načitala sam i ove... Uh, koji predaju jel, papsku paleografiju i arhivistiku, тој je najveće u školi latinske paleografije koja postoji u Vatikanu, da oni procenju da 30 do 40 posto tog materijala sačuvano, da ostalo prosto se proglasilo u nekom trenutku za nevažeće i, i stradalo. Mislim, mm -hmm. sad apostolski arhiv nije, nije preživao ono što su svi drugi arhivi, većina drugih arhiva preživjela u ovim našim ovde da ne pričam, ali e, eto, prosto, sticam okolnosti uništeno. Da, a, pričali ste malo čas već o tome koliko je važno i za pojedinca, ali i za čitav narod o postojanje tog identiteta sa kojim se on a, identifikuje. Ali volimo da nastavimo i priču koju smo pričali pred početak a, ove emisije. Dakle, mi smo pričali o Srbiji koja je u jednom trenutku potpuno povezala veru i naciju, dakle i dobili, došli smo do toga da postoje samo Srbi pravoslavci i na neki način se odrekli velikog broja Srba muslimana pa i Srba katolika, katolika koji su da, takođe da, da. postojali. Kako je vaše mišljenje o tome? Da vam kažem, ja nisam stručnjak za te mm -hmm. periode. Znači, ja sad mogu samo da to kažem kao neko ko je istoričar, mm -hmm. ajde pa malo je čitao, malo da, da. posmatrao, malo promišljao i da kažem iz pozicije nekoga ko ima srpski identitet, ko je pravoslavne vere mm -hmm. i ko, eto, razmišlja samo o tim, o tim temama. E, znate, mislim da e, je sasvim legitimno da su Srbi pravoslavci, ali mi ne možemo odbaciti Srbina koji se e, kao ateista ili agnostik mm -hmm. e, deklariše. Definiš, da. To je apsolutno njegovo pravo i mislim da nikom ne pada na pamet da kaže, pošto je on ateista, on ne, ne može da bude mm -hmm. Srbin. Mislim da isto tako e, onaj ko je musliman, ko je uh, rimokatolik, u današnje vreme imamo i ljudi koji žele budu budisti, i žele da budu nešto. Pa da li ćemo ih odbaciti zato što uh, ispovedaju neku drugu veru ili ne ispovedaju nikakvu veru? Znate, to je prosto, ako pogledate Albance, uh, oni su i sve tri vere imaju, da. ali im je jako važno da budu, da budu albanci. Nacionalno svesti. Jeste. I ako se setimo sada onih događaja oko crkve u Svaču, mm -hmm. oko Ivanjdana, ne mogu da se setim ni koja je tačno godina bila, mislim baš godina pre upokojenja blaženo počevšeg mitropolita Amfilohija, mm -hmm. kada je on tamo pokušao da održi liturgiju, liturgiju na da. ovaj, ruševinama te crkve Svetog Jovana um, u Svaču. I sada izašli su oni Albanci iz uh, Ucinja, ja se sada izvinjavam zaista predsedniku opštine Ulcinj mm. koji je predvodio, ne, ne sećam se imena, znači evo, mm -hmm. um, Ali sećam se da mu je mitropolit rekao, pa šta tebe kao muslimana ovo zanima? A o, on je odgovorio, ali ja sam albanac, mene to zanima. Mm -hmm. Znate, znači, nije problem što je on musliman, ali on je albanac i njega kao albanca ta stvar ne, ne, ne dotiče ga toliko u verskom pogledu, koliko ga dotiče u nekom nacionalnom uh, pogledu. Tako da zaista mislim da je kontraproduktivno mm -hmm. isključivati onoga ko nije pravoslavac ili možda jeste, ali možda se ne osjeća kao deo Srpske pravoslavne crkve iz nacionalnog korpusa, ako želi, ako želi da pripada tom nacionalnom korpusu, naravno nikom ništa ne treba mm -hmm. nametati, ali sad znate, ako vi kažete e, nekome muslimanu koji ima arapsko ime, a ima neko prezime na ić, e, oturica gori od Turčina. Kakva reakcija tog čoveka može da bude? Ajde da. da se mi stavimo u njegovu situaciju. Kakva reakcija? Da li ćemo privući takvog čoveka? Ako se loše izjasnimo o srbima katolicima, kojih je tako puno bilo i još mhm. uvek ih je, kakvu reakciju možemo od tih ljudi da očekujemo? Znate, kažem, ja opet, ja nisam stručnjak za taj Period bilo bi lepo da, da. pozovete recimo kolega kolegu Gorana Vasina profesora uh -huh. sa uh, Filozofskog fakulteta u Novom Sadu on se tim stvarima zaista ozbiljno ozbiljno bavio uh -huh. uh, 17. i 18. vek identiteti naši crkva u tom periodu znate tada uh, kada Srbi žive razdeljeni u tri države um, znači i pod otomanskom vlašću i pod vlašću Habsburga i pod vlašć, vlašću Mleta kad crkva jeste stub okupljenja i u nacionalnom smislu. Ali danas je to već anahrono mm -hmm. i kontraproduktivno, da, da. po mom mišljenju. Znači, trebalo bi ipak zauzeti jedan drugačiji stav. Naravno, mi ne možemo vratiti ono što je izgubljen, ali da se prekine mm -hmm. jedan trend koji... Nije... Da se vratimo na polje vašeg interesovanja srednjevekovno o Srbiju. Pirotski kraj je zaista prebogat manastirima i a, crkvama. Pretpostavljam da onaj manastir koji je vama možda najinteresantniji s obzirom da se bavite i pre svega proučavanjem tih izvora latinskih je manastir u Poganovu. A, šta možete da nam kažete o tim nekim manastirima koji se nalaze a, na teritoriji Pirata? Nemnogo do sada nisu bili toliko u u fokusu mog istraživanja i interesovanja nažalost nažalost ali evo danas će se to mm. promijeniti mm -hmm. ja ću danas <laughs> konačno to jest ne danas mm. nego sutra ću konačno mm. da da obiđem manastire e, te ono što mogu da kažem za e, manastir Svetog Jovana mm -hmm. u Poganovu da. E, jeste da postoji jedna legenda, ona nije potvrđena, ima, čitala sam kolege istoričara umetnosti, neki su za, neki protiv, ali ajde da u ovom trenutku kažem da je to samo hipoteza, da su manastir podigli gospodin Konstantin Dragaš i njegova kćer e, Jelena, koja je bila jedina srpkinja, vizantijska e, mm -hmm. carica, Augusta Romeja, Jelena Dragaš, znači ona je bila supruga cara Manojla II, majka cara Jovana VIII i majka poslednjeg vizantijskog romejskog cara Konstantina XI. Dragaša, inače jedna izuzetna žena postoji i njen kult Svete Marte, tako mm -hmm. je slavi e, grčka crkva. Mislim da čak ni u grčkoj crkvi nije nikada kanonizovana zvanično mm -hmm. čini mi se, ali e, postoji jedno poštovanje naroda, kao što recimo e, postoji poštovanje prema na primjer carici Jeleni Dušanovoj mm -hmm. e, supruzi U nekim krajevima ona nije zvanično, crkva crkve nije zvanično proglasila za svetiteljku i čak u Lutrakiju, to je jedno simpatično turističko mesto na prevlaci, znači na Ujonskom, odnosno u Korinskom mm -hmm. zalivu, na onoj prevlaci koja povezuje E, dobro, ovaj tu je i onaj Korinski što je prokopan Morel. kanal jeste da. Jes? da. Ovaj e tu je taj jedan manastir i tu se recimo nalazi e, freska koja nju nju mm -hmm. prikazuje kao Svetu Martu i ona je sa recimo turbanom prikazana. Zašto? Zato što dobro ona nije doživela 1453. godinu pad Carigrada Cari na svu sreću, ali vezuje se za, uh -huh. za, za te događaje kao majka poslednjeg cara koji je to, uh, to preživeo. Uh -huh. Tako da, inače, bila um, izuzetna žena, tako je opisuju i mnogi. Imala je dosta iskušenja, imala, evo, mi danas živimo, recimo, u doba korone, ali pa ona je troje svoje dece, zamislite se carsku decu koja su pomrla od kuki. Uh -huh. Dve njeneg kćeri i jedan uh, sin, ona je rodila desetoru dece poslednje dete rodila u dosta poznim godinama. Znači, to je despot Toma koji je otac od naše despotice Jelene Paleolog, uh -huh. Lazareve, despota Lazara, najmlađeg sina, despota Đurđa, njegova supruga je bila, ona je bila uh -huh. ona u čijem trenutku je palo Smederevo, 1459. godine, znači to je unuka Jelenina. E, tog poslednje, kažem, sine mm -hmm. rodila nekdo u svoje 50. godine i zaista ovako jedna žena koja je živjela, što bi se reklo, u vremenima mm -hmm. i za vremena. A, eto, i kad pominjate već pad Smedra, volao bih da čujem i vaše mišljenje iz razgovara sa profesorom Antićem, on kaže da, s da on predaje uvod istorijske mm -hmm. studije, Pa on kaže, ja postavljam pitanje svojim studentima šta je zapravo kraj srednjeg veka u Srbiji. Da li je to pad Smedereva i da li je to nešto promenilo? Šta je po vama zapravo kraj srednjeg veka u Srbiji? S obzirom da dakle, dolazi do pada Smedereva, dolaze Turci, ali u životu se običnih ljudi nije nešto drastično promenilo na bolje. Dakle, nema renesanse, nema... Istorija dugog trajanja, nešto o čemu uvek treba da vodimo računa, datumi ne znače mnogo. Naravno, kada je palo Smederevo 20. juna 1459. godine, kada su Osmanlije ušle u grad, kada je tu uspostavljen Smederevski sanđak, kada za život se promenio u nekoliko ali mnogo što što je ostalo isto ako mene pitate čini mi se da neke recidive srednjeg veka mi ponegde i danas možemo da prepoznamo mm -hmm. znači neko nasledđe, nešto sigurno se sa padom um, srpskih država um, a i to je trajalo decenijama znate imate Smederevo 1459 pa Bosnu 1463 pa tek tamo 1481. pad Hercegovine pa 90. godina 15. veka pad Zete mm -hmm. odnosno ove Crne Gore, Crne gore Crnojevića mm -hmm. znači i to je sve jako dugo i šta se tu sada menja menja se puno ali mnogo toga i ostaje tako da To je jedan dugi, dugi, dugi srednji vek. Kolega Antić je to lepo definisao. Sada, da li se sve to i sa obnovom srpske državnosti nestaje? Pa opet ne bih, ne bih rekla. Znači, mm -hmm. u pone, tragovima mi srednji vek možemo... Možemo pratiti. Evo, ja ću se čak usuditi mm -hmm. da kažem i do danas u, po nečem. Mm -hmm. a, još za kraj a, da vas pitam, takođe o važnosti tih zapadnih izvora. Meni je na pamet pada, zapravo to nije priča o srednjem veku, ali jedan od najlepših putopisa koji je napisan u ovim područjima napisala je zapravo Rebeka Vest, uh, Crnojagnje mm. i Sivi Soko i zaista ne se da je neko sa toliko puno ljubavi pisao o srpskim srednjevekovnim crkvama, o Srbima u Prvom svetskom ratu, što ponovo potiskuje onu teoriju zavere da nas vide nekim tamnim očima i ružnim. A koliko su važni ti zapadni izvori za vaš ad? Pa izuzetno su značeni. Izuzetno su značeni i to kako oni, izvori koji su nastajali u realnom vremenu, mm -hmm. znači, evo, da kažem te povelje, papski breve i, ne znam, letački izveštaj njihovih sindika i ostalo. Tako isto i ova post festum percepcije, mm -hmm. je izuzetno značajna. Evo sad su e, službeni glasnik je objavio e, tri knjige Ivana Jastrebova, mm -hmm. ovog ruskog diplomate koji je obilazio staru Srbiju, e, Kosovo, Metohiju, Makedoniju, Severnu Albaniju, ostavaju izvaredne zapise. Znate, mi nekad moramo pogled i u nazad da usmerimo, E, neki izvor. E, pa ja sam tako pisala recimo moj, e, moj doktorat o benediktincima. Veoma malo imam sačuvanih izvora iz onog vremena kad su benediktinci došli na područje Duklje, odnosno e, Zete, jel, na prostor između Kotora na severu i Lješa, na jugu, na, počeli su recimo nekih 20. i 30. godina 9. veka da dolaze i negde do kraja 11. veka su sve te manastire uh, podigli. Nemam pisanih izvora iz tog vremena, vrlo malo, i to nekih posrednih svedočanstava. Arheologija je nešto odradila, a mnogo toga još mm -hmm. uvek nije. Nešto nemamo dobre arheologije, nego zato što nema para, prosto to su skupe, da kažem, igračke, ta istraživanja ali najviše podataka za te Benediktince imam iz Mletačke građe, kada je već u veliko redu opadanju, kada mnogi manastiri više i ne postoje. Mm -hmm. Ali jednostavno sam iz tog preseka stanja s početka 15. ili iz 20. i 30. godina 15. veka mogla, zahvaljujući pogledu unazad, da rekonstruišem šta se sve da, da. vek 2, 3, 5 unazad dešavalo. Turski defteri, Recimo, oni najraniji turski defteri te kako daju prikaz e, toga kako je bilo u srednjem veku. Sve, I taj mm -hmm. pogled u nazad je vrlo, vrlo važan, to je jedna, da kažem, e, metodologija prosto istorijskih istraživanja. Okej, okay, istoričar sa takvom vrstom, sa takvim metodološkim pristupom mora biti ozbiljan i mora vrlo pažljivo da, da, da koristi, ali je značajno. Znate, sve je istorijski izvor. Um, kako ste uredili studio je značajan istorijski izvor. Izgled čaša iz kojih mi sada pijemo vodu je značajan istorijski izvor. Ovo kako smo se da, danas obukli, da, da. vi i ja, će nekima... Da, o modi, o... Hvala vam na da. vremenu koju ste posvetili gledalicima televizije Pirat. Hvala i vama i bilo mi je veoma prijetno. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu, u ime ekipe koja je realizovala emisiju ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno!